dôležitý man. Makar ma... Ha? Bili pošla za mňa. Zašto ti mene voliš? Zato što si lijepa i čestita. Kako bi lijepa? Lako je tebe voljeti, jel? Tako kod tebe nikog nisam volio. Ni pokojne čaču, ni mater. Nijednu curu, nikog. Volim ti što si mimo svijeta. Što ništa ne umiješ. On je imao tu vrstu magije da kad god smo montirali, prosto kad je on u kadru, to je film. Govorimo o umetniku, o vrhunskom glumcu koji se zbilja u jednoj populaciji, u jednom narodu rađa jednom u 100 godina. Najbolji glumac je bio veliki umetnik, je bio glumački kolos. Za mene Glogi bio najbolji glumac na svetu. Kod njega je sve prolazilo što je bilo istinito. Ali taj završni sloj njegov je bio pun finese. On se nije obraćao samo publici u sali. Mislim i na bioskop i na pozorište. On je želeo da njegova replika ode malo dalje. Vladalo je gotovo opšte uverenje da je on verovatno najbolji glumac s prostora bivše Jugoslavije. Godina za nama samo je učvrstila to uverenje ljudi sa kojima je radio. Oko magazin Večeras, omiljeniku publike i kritike, čiji su talenat i umeće potvrdile i najvažnije nagrade. Za četvrt veka na sceni i filmskom platnu odigrao je više od 70 uloga. U svakoj jednako uverljiv, drugačiji, neponovljiv. Pojednostavljeno rečeno, samo je raskošni talenat Nebojše Glogovca mogao da spoji nespojivo i da u kratkom vremenskom razmaku bude upečatljiv i kao Draža Mihajlović i kao ustaša transvestit. Sutra će biti godina dana. On je od papira napravio trodimenzionalni lik. On je imao libreto za to. Mi smo 6 mjeseci o tome pažljivo razgovarali, iščitavali, tražili. Ali sve to ne bi bilo da Nebojša nije tome dao ličnost. Ono najviše što glumac može dati, a to je da pretoči sebe u nekoga, a da bi se to dogodilo, on mora imati sebe, on mora biti neko. Vi ste korov. Zato što sam Srbin? Da. Ostalo znate i sami da tako misli većina Hrvata. Ja sam htio da on to izgovori s nekakvom ledenom blagošću, sa nekakvim... Glumci su to pokušavali i dobro su oni to igrali. A kad je to izgovorio Nebojša Glogovac, ja sam ga se stvarno prepao. Onako ja sam se stvarno prestravio kako to zvuči, kako to zlo može zvučati onako nježno i prijateljski. Dobri glumci su zatomljeni u sebi. Oni trebaju nekoga ko te listove polako skida, nježno, ne bi li našao čovjeka unutra. Nisam našao, ili vrlo rijetko, glumačko biće koje je bio spremniji na to. S druge strane, koje je bio zahtjevniji u nijansi. On je dolazio pola sata prije u šminku, on se spremao, on je znao gdje ide. Mene su, kad sam se odlučio za njega, pogotovo iz Beograda, plašili da je težak, da je nemoguć, da je... Ništa od toga ja nisam osjetio. On je bio neko s kojim sam se baš lijepo igrao. Hodajuća kontradikcija donela je Nebojši Glogovcu nagrade na festivalima u Berlinu i Londonu, na filmskim susretima u Nišu, Zlatnu arenu u Puli. Tokom 2018. završeni su i filmovi koje je posle toga snimio, da je opet spojio nespojivo. Kod dve balerine je, evo te ženu da prevari s njima. A za mene je to bila velika čast da budem s njim u kadru, jer sam radići s njim ne samo što sam kao imao sam podvojen proces. Jedan proces je bio da igram, a drugi proces je bio da ga posmatram. Kako radi i da učim od njega. I to je zaista bilo veliko zadovoljstvo.
U isto vreme kada je bio negativni junak iz beogradskog podzemlja s kraja 20. veka, u jednom drugom filmu bio je seljak iz vremena Velikog rata. Bilo je planirano da igra komandanta, ali njegov seljak je pokazao da malih uloga nema. A dok je živa glava na ramenima, dobro. Evo, kopam ove jadnike. Prave kosturnicu u selu, dobro se i setiše. Ali stotinu da nas je ne bih sve iskopali. Ali jednu drugu, koja je za njega bila pisana, nije snimio. Pa jeste, otac je u stvari pisan bio za Nebojšu. Međutim, kad je dramski opus u pitanju, on je zaista imao jednu snagu, jednu autentičnost, jednu istinitost, nešto što u stvari onog sekunda kada uđe u kadar, mi mu verujemo da je on taj čovjek. Ono što je za mene bilo posebno važno, ja sam to tek posle puno godina shvatio, u stvari ja sam toliko bio vezan za Nebojšu zato što je Nebojša bio glumac koji je najbolje umeo da ćuti u kadru. Zanimljivo je bilo, na primjer, za krugove, ja sam mu dao scenariju, rekao sam mu pročitaj, izaberi da igraš šta god želiš. I onda je on došao i rekao, hoću da igram doktora, Nebojšu. I ja sam ga pitao zašto, a on mi je rekao, zato što je to najteže da se igra. Ja sam mu rekao, znaš šta, i da si rekao nešto drugo, ja bih te sada ubeđivao da igraš to, jer je to zaista nešto što može da dobro igra samo neko koji zaista je tako veliki glumac. Znaš šta? Kad sam te video onaj dan na stolu, kad si mislio da si gotov, nisi bio tako drčan. I pomislio sam da u tebi možda ima i nešto ljudsko. I da čovjek kao ti možda može da se promeni, makar i na samrti. Ali Scott ostaje Scott. Da te ne poznajem. Znači, ti duguješ sad tvoj ženi? Dugujem, a ne znam kako to da radim. Bukvalno iz prvog puta smo uradili tu scenu. Seli smo kao da probamo i u stvari desila se scena. On je tako dugo, mislim da je dugo on pripremao u sebi, mislio je toj sceni, ali tek tako ponekad mi je nešto rekao, da mu je to najvažnija scena i da misli da zna šta će. Znaš, kad sam bio mali, želao sam, zamišljao sam da je život kao film i da možeš da ga vratiš i da ga zaustaviš kad hoćeš. I onda da kreneš odande gdje si stao, dakle zaželiš. Nije bilo uopšte planirano da on plače, niti smo mi o tome razgovarali. I to se desilo u tom njegovom krupnom planu. I ja sam završio kadar, rekao stop, okrenuo se i video skoro celu ekipu koja plače. Pošto sam stala pored kamere, ja nisam videla ekipu iza sebe, nego sam gledala u njega i naravno da sam i ja plakala, pošto je... To je bilo kao da imate privilegiju da ste u pozorištu na Bini zajedno sa njim. I on izgovara taj monolog koji je stravično potresan. I Nataša Ninković koja je zaboravila svoj tekst jer je ona bila toliko ganuta. I kad se završio taj monolog, ja kad sam se okrenula, sam vidjela stvarno da je skoro cijela ekipa plakala. To su neki retki trenuci kada u stvari glumac uradi
ne samo nešto što se nismo dogovarali, nego nešto što reditelj ne može ni da pretpostavi. I da u stvari samo i sceni i filmu da jednu dimenziju i jednu snagu i jednu istinitost koju sam reditelj nikada nije čak ni za papirom ili kompjuterom zamišljao. I tako više od 20 godina, od prve glavne uloge u ubistvu s predumišljajem. Kad kreće kontingent sveže srpske teletine? 16.00. Transportuju hladnjačam? Ne, nego vojnim autobusima. Kuda? Ne znam tačno. Ovi novi će na obuku prvo, negdje oko Petrovca. A ja sam obučeni artiljerac, ja... Spalit ću se, jebeš mi mater! Spalit ću se ko živa indika na srete razi! Nemo, jelo, šta ti je? Pa ljudi prolaze, ja... Pa boli mi kurac, brevi se ljudi, za sve ti se tvoj ustani rad! Da se stranje, gledajem kako ne kapiram! Da se stranje! Pa znam! Znam, jelo! Znam da je sranje! Znam ja to bolje od tebe, jelo! Nesumljivo još od ubistva s predumišljajem je bio fantastičan glumac, odmah prepoznat, ja se sećam. Ali je bio mladi glumac i koji je nosio tu energiju i potencijal. U mnogim slučajevima taj potencijal je u nekoj fazi takav i dalje se ne razvija ili ostane na tome ili je to neki vrhunac. U njegovom slučaju potencijal je samo rastao i razgranavao se. Glogovac je bio jedna neverovatna kombinacija dečije radoznalosti i nesputanosti i nekad i neozbiljnosti s jedne strane i onda s druge strane neverovatne mudrosti i kompleksnosti i sve to odjednom. Jao, je, ljudi, što sam čuo stvar, slušaj ovo, Od 90-ih pa do kraja 2017. Nebojša Glogovac snimio je oko 40 filmova, desetine različitih karaktera. Milicu neće da čekamo, ko je došao, došao. Je li jasno? Zatekao si mi s ribom u golima. Izvukao si me napolje. Jebo si mi, majku! Majku si mi jebo! Boli! A zašto? Ne znam. Ni za šta, Dimitrije! Pendreko, među noge! Među noge, čika, Dimitrije! Pa šta sam ti ja toliko skrivio, bre? Jeli? Ne znam! A? Ne znam! You must go. And take them with you. I can't take them with me. They can't stay here. Desiti će. Dobar si, Vilka. Još imaš horog, a? Ma dobro, nije to to, ali otkud ti? Pa zvala sam ti Keu, kaže, igraš, pa sam morala da dođem da vidim. Uložiš ti mene malo, a? Slušaj, stvarno moram da idem, sad će sirena. Čekaj, pa daj, reci mi, sam onako malo, ko nekad, ono, a? Jesi malo. Jeli bre, se ložiš ti na Kaju malo? Sutra malo. Ne bi imao dijete, pa ni zašto na svijetu. Šta je smiješno? Šta treba, da ga maltretira neka budala, jel? Da ode u rat? Da dobije rak? Da ga ubije neki idiot na ulici? Se zlopati cijelog života, zaradi nešto i da ostane bez iđe ikoga ičega? I sve to da bi na kraju umro? Pa nisam ja sadista, gospođo. Kad je on se pretvorio u tog taksistu, sećam se, smišljali smo kostim i kao hajde da vidimo sad kako bi izgledao taj taksista, da vidimo to držanje. Dajte mu one mokasine bez džonova praktično i široke pantalone u koje stavi ruke. I onda je on odmah je, čim je pronašao taj psihofizički habitus, kako izgleda taj čovjek, je postao to. Nego bebo, nikako da saznam šta sam ja tebi. A? Šta ja tebi dođem? Pa jesam ja budala.
Sad ti dođem. Taksista, šta? Vozam te da zaspiš. Ti luda mater ne dođe po tebe. Trebao sam ja i nju u korito. Pa da vidim kako bi skočila. Gavrilo Princip, gimnazijalac, 19 godina. Sin kmeta iz sela Obljaj, kod Grahova. Do sada nekažnjavan. Srbin. On kaže Srbo-Hrvat. Da. Kad sam ga zvao za Mladu Bosnu i za ulogu Lea Pfeffera, to je bilo vrlo nesebično s njegove strane da uzme, da prihvati tu ulogu. Uslovi su bili teški, radili smo sa malim budžetom. On je imao viziju da radimo zajednički posao i da pravimo jednu tu sliku u kojoj on je praktično tu imao jednu nezahvalnu ulogu u scenariju u smislu da ja sam mogao njega kao odličnog glumca da postavim na tu poziciju. Morao sam da imam jako glumca na toj poziciji i on je to shvatao i bio spreman da se podredi našem zajedničkoj nameri upravo zbog toga što je razumeš širu sliku. O toj svesti o široj slici govore i uloge koje nije igrao. Između ostalog, i u filmu Angeline Jolie i obrazloženje zašto sebe u tom filmu ne vidi. Bez obzira što su mu kao umetniku veći izazov bile uloge i karakteri koji su sasvim drugačiji od onoga što on sam jeste. Probaj da mi nalepi larve na auru, našo. Kakve larve? Pa znaš što rekao sam ti. Kakve? Kaži. Pa larve, slobodno. Postoje larve negativne energije koje prave ljudi sa namerom da ih zalepe za aure drugih ljudi. I one probijaju auru onda i sišu dobru i pozitivnu energiju iz čoveka. A što samo ako nisi dovoljno jak? Ako si jak, one ne mogu da prođu. Jedno od mojih glumačkih motiva za film Huddersfield je što na filmu sam želeo da se vidi i da imam takvu ulogu, koja je u smislu ovoga što sam malo prepričao najdalje od mene i koja je najviše nešto pomereno, van, drugačije, kako ja glumu volim. Huddersfield je tek jedna od velikih i važnih uloga koje je odigrao na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta. U Potpalublju, Bure baruta, Šine, Sumnjivo lice, Metamorfoze, Razbijeni krčag, predstave su koje su obeležile ne jednu glumačku biografiju, nego godine jednog teatra, zaključno s Hamletom. Iz ovog pozorišta su otišli mnogi veliki glumci, evo, mnogi su ovde. Mnogi koji su imali i veći neki repertoar i odigrali možda i važniji bili za pozorište ili za pozorišnu umetnost, na primjer, od Nebojše. Ali koliko sam ja u ovom pozorištu, nikad se nije osjetila tolika praznina odlaskom jednog čoveka i jednog glumca. Kažem namerno čoveka i glumca, zato što je on pokrivao jedan ogromni segment svojom energijom, svojom ljudskošću, svojim talentom u ovom pozorištu. I značio je nama, kao kolegama, kao ljudima, značio je strašno, strašno nama. Ja nisam video hrabrijeg čoveka od njega. Drugo, nisam video čoveka koji toliko sumnja koliko je on sumnjao. U početku je postojao i strah, da li ja to mogu, šta će to meni, nisam to ja, jer ja sam svoje biti ili ne biti prošao pre ne znam koliko i odlučio se za biti, govorio je Glogovac. Ali njegov Hamlet je čovek čiji se životni problemi ponavljaju 400 godina. Pre 400 godina, kaže Hamlet, vreme i ovo vreme iskočilo iz globa, ovo proklestvo i sram što rađen da ga proklinam sam, a evo dan danas je apsolutno aktuelno reći ga ovo vreme iskočilo iz globa. Izgleda su ljudi od uvek imaju potrebu da se žale na vreme, na sistem, na sve to, jer negde ih sve to i ugnjetava i tišti. O, da jadni duše moj! Dok pamćenja bude u toj smetenoj lobanji, ja ću sećati se! Spamćenja table, zbrisat ću sve zapise lude.
sve iz neke knjiške, sve utiske, sve oblike. On je uvek tragao za istinom, zato je jako cenio, recimo, igru u procesu, improvizaciju kao jedan put kako doći do jednog autentičnog izraza. Bio je, a u isto vreme bio je čovek jak karakter, ali pun nijansi, jako suptilan. I on je voleo svemu što radi i u pozorištu na filmu da da neki viši značaj. On se nije obraćao samo publici u sali. Mislim i na bioskop i na pozorište. On je želeo da njegova replika ode malo dalje. Eto, takav je bio ovako. Potrošio je više nego što je imao. I davao je više nego što je mogao. Širu publiku Nebojša Glogovac ipak je osvojio sa televizijskih ekrana. 90-ih godina bio je zbunjen i Zlatko Gavrilović. Ne, nije ovo munje trans, ovo je, radimo kod Drakstor. Dobar dan. Zdravo. Sam Zlatko, Biljin stariji brat. Goran, pričala vam je o vama. Šta je pričala? Pa to da su vas pokrali. A to, pa dobro. Nije imala šta pametnije, vjerovatno, da priča. Naši životi su se mešali u raznim sferama. Jedino što znam da je gde smo se nekako razilazili je ja sam išao da pecam, a on je vozio motor. Zdravo. Molim? Je li slučajno ili namerno? Ne razumem šta kažeš. Pitam je si slučajno ili namerno? A, namerno. Pošto ne dižeš slušalicu. Pa radim nešto učin. A kad je digneš, onda imitiraš glas svog oca i lažeš me da si izašao. Dobro. Šta si htela? Da te pitam nešto. Pitaj. Šta će biti s nama troma? Kojim troma? Sa mnom, s tobom i sa detetom. Kakvim detetom? Trudna sam. Šta? Treći mesec. Mogu dobiti čašu vode, ovaj će da umre ovde. On je sjajan komičar, mislim, njega ljudi obično nekako vezuju za neke ozbiljne uloge, ali on je dramske. On je sjajan komičar i kažem opet, mnogo je važan taj proces s njim da se prođe. I vrlo je direktan, ali ima način prosto kako to da saopšti. Ono što je meni uvek kod njega, on bilo fascinantno, on je nekako imao jedan prirodni autoritet. On to ni morao da dokazuje ni na jedan način, niti je voleo bilo kakvu vrstu dokazivanja. Nije morao, znači, nijednom rečju, postupkom, samo sobom je to nosio, jednu vrstu onako dostojanstva i autoriteta koji je bio neprekosnoven. Samoća. Ponekad ima dobrih strana. Nema ni jedno. Pre mene startovao i u pozorištu i na filmu. Ja sam ga pitao da mi objasni šta je to kamera. Kad sam prvi put dobio neku važniju ulogu na filmu, ja sam ga molio da se nađemo i rekao je ti meni, poznajemo se, objasni mi šta je kamera. I to sam čini mi se i napisao u monografiji i to ću reći zbog mladih kolega. I on mi je rekao, evo sad ti i ja razgovaramo. I razgovaramo o nečemu jako važnom. Interesuje meni i tebe. I predani smo tom razgovoru. Ali ja znam sve vreme da me posmatra neka prelepa devojka odande. Ja svoj najlepši deo lica i profila šaljem njoj, ne tebi. Digao sam sve na noge, sve što se moglo. Znam da jesi, Kosta, znam. Zaigrao je i u krimi seriji, ali i u istorijskim spektaklima i umeo da se nosi s kontroverzama koje su ih pratile. Gospodine pukovniče, pita major Stanković, što smo stali?
Gospodine pukovniče. Gospodine pukovniče. Jeste li vi čuli za topografsku orijentaciju? Naredniče. Kada sam mu rekao da je on moj izbor, Nebojša Glogovac je pustio suzu. Sa jednom velikom odgovornošću, sa svešću da radi nešto veliko, značajno i veoma bitno za ceo naš narod, za naše saznanje ko smo, šta smo, gde smo bili, a moguće i kojim putem treba da krenemo u veku koji je ispred nas, on je prihvatio da udahne život jednoj ulozi koja na izvestan način, pored sijaseta, sjajnih uloga u teatru i na filmu, obeležava ceo njegov opus. Mi Srbi i vi muslimani odavde, mi smo dve voćke sa istog drveta. Isti nam je koren. Mi volimo svog Boga i verujemo u njega, vi u vašeg Allaha. Ali kad pogledaš kroz vekove, mi smo jedan narod. I sad kad nas je napalo ovo veliko zlo, ova nemačka ždaja, mi moramo se držimo zajedno, da čuvamo jedni drugima leđa, da se branimo, da čuvamo svak svoje i svačije kao da je svoje. Pa nikako da vadimo oči jedni drugima. Nebojša Glogovac je veoma mnogo radio i za hrvatske televizije. Sećam se da je bio u prilici da dok je tamo igrao, odgovara na veoma, rekao bih, maliciozna i provokativna pitanja koja su vezana za njegov glumački angažman u seriji Ravna Gora. Taj jedan veliki teret Nebojša Glogovac je ne samo glumac kao glumac, već i kao ličnost morao da izdrži i on je i samim tim zaslužio moje i, rekao bih, naše divljenje. Junaci! Oficiri, podoficiri, vojsko. Njegovo veličanstvo, kralj Petar, je napustio zemlju. A naša vlada je, kao što vidimo iz ovog letka, sramno potpisala našu bezuslovnu kapitulaciju pred nemačkom oružanom silom. Ja tu kapitulaciju ne priznajem. Danas, kada Nebojše Glogovca, nažalost, nema među živima, veliko je pitanje koga bi ja lično ili možda moje kolege, autori, reditelji, scenaristi odredili, pozvali i ponudili mu pretpostavku da nastavi da igra tu ulogu. Nebojša Glogovac bio je glumac kojem su poveravali najteže zadatke jer je umeo da ih ispuni s lakoćom. Znao je i izvan scene da odbrani svoje junake, da se nosi s predrasudama i kontroverzama koje ih prate, da im da novu dimenziju. Ne samo da liku s papira udahne život, nego i da utiče šta će se na tom papiru naći. Deca smo bili kad smo se peli pod nokoznika, tvrđava, sećaš se? Kad nam zateče noć. Pa vuci po mesečini zaurlaše. A ti se uspravi pa im odgovori. I meni se tad javi da je moj brat Vukan veći vuk od najkuratijeg vuka. A onaj ti vuk odanda odgovara, sećaš se? Jeste. Tako je bilo. A što, ti se uplašio? Ko bi se plašio, pored tebe sam bio. Sramne noći, bedni dani. Naređe bi da se zatvorim negde i da iskopnim, da crknem. Ali ne da Bog. Još me kažnjava.
Kiša će. Valja mi krenuti. Ta posljednja scena je jako dirljiva. To je scena, on je tražio da se dopiše scena. Kako se razilaze dva brata, opraštaju se i Vukan prosto odlazi. I posle toga samo javljaju da je Vukan umro. I to je naša posljednja scena koju smo snimali. Gleda ga kako odlazi iz dvora mojega i ne zadoh da ga više videti neću. Ode moj brat Vukan i više se ne vrati. Ja i dalje, kada su u pitanju ti veliki gubici i ti takva prijateljstva, kažem, koja su ulazila u sve sfere života, da ja često i pomislim šta bi on rekao. On mi uvek tu nekako bio kad su bile te velike dileme. Tako da često i razgovaram s njim.